Gledanje ovog TV paketa omogućio vam je grad Niš. Gospodine Savov, dakle, 15. jula 2016. godine, mesna zajednica Rasadnik, Pirot, je li tako, uglavnom većinsko stanovništvo, pripadnici romske zajednice, imali ste taj zbor građana na kome je trebalo da se odabere rukovodstvo te mesne zajednice. Tog dana, dakle, nije moglo da se odabere rukovodstvo. Ukratko, nam kažete zašto, šta je bilo, kako je došlo do toga da se ne odabere rukovodstvo mesne zajednice? Na osnovu isteka mandata prethodnog rukovodstva i na osnovu zahteva grupe građana iz mesne zajednice Rasadnik, gde je većinsko stanovništvo, ako kažem većinsko, mislim da je po slobodnoj proceni preko 95% romske populacije, mi smo bili u obavezi da zakažemo zbor građana i da ga održimo. Predstavnici grada Pirota, gradskog rukovodstva, koji su zaduženi za rad mesnih zajednica, idu svuda gde se održavaju izborni zborovi građana, pa tako i tu. I naravno idemo i na one redovne zborove koji nisu izborni, ako nas pozovu. I ovde smo došli na osnovu toga što po definiciji posla mi idemo na izborne zborove građana. Međutim, kada smo došli tamo, da li zbog nekakvih konfliktnih situacija koje su bile i ranije među određenim grupama stanovništva ili zbog animoziteta prema lokalnoj samoupravi dela građana, sad ne mogu da tumačim tačno koji su motivi ili uzroci, jedan deo meštana, bilo ih je sigurno preko 150-170 po slobodnoj proceni, možda 20-30, je u startu reklo da mi nemamo šta tu da tražimo, mi nismo iz te mesne zajednice, bilo je tu malo i agresivnog, verbalnog agresivnog ponašanja, meni je to poznato, toga je bilo i negde drugde, ali je to već preraslo do te mere da više nije moglo ni da se počne sa održavanjem zbora. Jedna grupa je tražila da oni predsedavaju zborom, mi smo rekli da u ovom slučaju kada nije prisutan još uvek važeći predsednik mesne zajednice, onda savjet odabere osobu koja će da samo otvori sastanak i da dalje sve ide po svom postupku. Međutim, ova grupa nije dala, nisu hteli da se sklone, krenulo je sa nekim uvredama, ne bih da sad to previše ističem, i do jednog agresivnog verbalnog ponašanja i on na kraju posljedno 10-15 minuta smo rekli ljudi mi ne možemo jer zbor nije ni održan. Da li je na neki način i da li su pripadnici romske zajednice isprovocirani oni nečime, to bili ste tu celo vreme od predstavnika lokalne vlasti? Tada na tom zboru koji nije ni održan, nego na samom početku nije bilo nikakvih provokacija predstavnika grada Pirota, to apsolutno tvrdim, čak naprotiv, bilo je od jednog čoveka iz romske zajednice, pripadnik Roma koji je vređao jednog službenika opštinskog, ali kažem ne želimo to da zalazim. Tada nije bilo provokacija od strane predstavnika grada Pirota i tada nismo bili uzrok tome da to tako ide. Samo smo rekli, procedura je takva, vi birate dnevni red, vi odlučujete dalje ko će da predsedava, vi odlučujete ko će biti izabran. Mi smo tu, da, ako treba nešto odgovorimo, prezentujemo, ako nas ne pitate ništa, ćutimo i tako dalje. Dobro, eto, gotovo je 3 nedelje, prošlo, danas je 9. avgust, šta ste vi, kao predstavnik lokalne samouprave, radili do sada na tome da se strasti, pretpostavljam da jeste nešto već radilo, da se strasti smiruju, ali i da se što pre održi taj zbor i da napokon mesna zajednica dobije svoje čelne ljude, ajde da tako kažem. Da, apsolutno. Vidite, u interesu i grada Pirota i samog naselja, koje je većinsko romsko, mesna zajednica Rasadnik, ali Roma ima i u čitavom gradu Pirotu i selima. Dakle, barem još sigurno toliko stanovnika ima po okolnim naseljima i selima. Ali to nam je centralno naselje. Grad Pirot je, u interesu grada je da se razvija to naselje. Ono jeste poprilično razvijeno i kad budete imali prilike da budete do Pirota, možemo da odemo i
ako vi smatrate za potrebnim, da snimimo neki prilog, odnosno vi da snimite neki prilog. I nama je u interesu da imamo tamo rukovodstvo sa kojima može dobro da se sarađuje, nevezano za političku ideologiju. To nas apsolutno ne zanima. Samo rukovodstvo koje će oko sebe da okuplja ljude koji mogu i svojim znanjem, a već imamo profilisane osobe preko udruženja građana i oni koji se bave nekom saradnjom sa nacionalnim savetom, sa nekim predstavnicima Saveta Evrope ili sa udruženjima iz drugih gradova i ovde u regionu. Dakle, opcija koja će okupiti obrazovane ljude i aktivne. Ne moraju svi da budu obrazovani, ali bitno su aktivni i spremni da odrade za svoju mesnu zajednicu, ali i za Rome uopšte. Znači, ako mene pitate kakvo rukovodstvo treba, treba rukovodstvo tog profila. I mi spremamo već neke projekte, ranije smo radili na uređenju naselja, radit ćemo i dalje kao i svake godine, ali već imamo saradnju prekograničnu u vezi dekade Roma oko nekih projekata IPA fondova vezano za uslove stanovanja Roma. I već vršimo analizu i pripreme koji bi to projekti mogli da budu, ali kažem vam nadalje, jako nam je bitno, opcija, grupa ljudi, savet, rukovodstvo koje će okupljati udruženja romske populacije koja će sarađivati u regionu i sa predstavnicima Evropske unije, jer imamo svi lakši prolaz dalje. Dakle, za ovih 20-ak dana vi ste imali konsultacije sa predstavnicima romskih nevladinih organizacija u Pirotu, je li tako? Da, jeste, ali i sada kao i ranije. Ja uvek sa njima imam saradnju, te saradnje nikad nije ni prestajale. Imamo nekoliko udruženja sa kojima imamo Ternipe, Pralipe, Acinkani i još neka udruženja. Jako nam je bitno da oni budu uvek prisutni, aktivni i kažem da imamo i određen broj žena u tom savetu, određen broj mladih ljudi, određen broj predstavnika udruženja koji će u tom savetu. Dakle, da to bude dobra kombinacija ljudi koja će da bude profesionalna i aktivna u celoj priči. Kada pripadnici romske zajednice iz Pirota, mesne zajednice Rasadnik, mogu da očekuju da se održi zbor građana, jer i naša produkcija baš ima pitanja od predstavnika, odnosno od pripadnika romske zajednice iz Pirota? Vidite, nama je bitna suština, bitna je i forma. Forma je, dakle, postupati po pravilu, po zakonu, po statutu i tako dalje. To je forma. Suština je imati kvalitet. Želimo kvalitet i suštinu, sa druge strane imamo formu. Balansiranjem jedne i druge opcije moramo doći do rešenja. Još jednom ću porazgovarati sa nekim ljudima iz romskog naselja, za koje znam da mogu da bitno utiču i da to bude na najbolji mogući način regulisano kako treba i da onda dođemo do tog rukovodstva. Ali šta sam još hteo da kažem? Ono što se planira od strane grada i po pitanju udruženja građana, po pitanju mesnih zajednica, što se odvaja novac. Ako kažemo 8. april, dan Roma, i ako se izdvaja novac za to, uzimam kao jedan primer samo u celoj priči, onda želimo da dan Roma bude obeležen kvalitetno, na najbolji mogući način. Da se prikaže onaj umetnički sadržaj, kulturni, tradicionalni, sa jasnom porukom kojim pravcem ide dalje razvoj Roma i romske zajednice, na koji način oni mogu sarađuju, utiču na grad Pirot, na koji način oni imaju saradnju i na kraju krajeva muzika, pesma, igra i zabava. Ali ne može 8. april, dan Roma, da se svede samo na bal Roma. Mislim, u svo poštovanje prema muzici, ja se bavim folklorom, jako mi je drago i lepo kad vidim Rome kako igraju i ja im se priključujem, ali ne može taj dan da se svede samo na pesmu i igru, a pre toga mora da ima jedan niz sa jasnom definicijom, jasnom porukom, šta, kako dalje, pa na kraju krajeva i pesma, igra, jelo, piće i sve ostalo što sledi. Ali ajde neka bude 15-ak dana, i ako ne budem održao narednih 15 dana, odmah dolazite kod mene. Pa dobro, mislim, eto, ipak i pripadnici romske zajednice vrše malo i pritisak i na našu produkciju, naravno, što je nama vrlo drago da nas prepoznaju, jeli, kao mediji koji se bori za ostvarivanje prava romske zajednice uopšte u Srbiji. Ono što bih
hteo još da tu pridodam, da li zakon o lokalnoj samoupravi kao i statut grada Pirota decidno kaže za taj vremenski rok za održavanje jeli ovakvog zbora građana, imali da to mora da bude 5 dana, 10 dana, mesec dana, mesec i po dana, ili ste ipak vi tu ili još neki predstavnici lokalne samouprave koji žele to da rade na smirivanju ove situacije, ali da se ohlade glave, kako bi se to reklo, i da se recimo u narednih 10-15 dana, jeli napokon, eto, reši taj problem. Da. Ono kad tragamo za rešenjem, rešenje nije samo izabrati, nego rešenje jeste izabrati, ali da bude kvalitet. To će biti izabrano, kako bude izabrano, tako će biti dalja, neću da kažem budućnost, budućnost je zagarantovana, tu nema problema, ali kojom dinamikom i kvalitetom će se odvijati dalji poslovi. Zakon o lokalnoj samoupravi, a i zakon o lokalnoj samoupravi proističe i statut grada Pirota, ne preciziraju decidno te neke rokove, što je jedna manjkavost i što verujem da će biti u narednom periodu preciznije definisano kako će funkcionisati mesne zajednice, kakav će biti način izbora, kako će se raspisivati izbore, dakle to će biti nešto kao na nivou lokalne samouprave, tako će verovatno zakonom biti definisan i rad mesnih zajednica kao lokalne samouprave i na taj način verovatno tajno glasanje u kutiju kao što su izbori klasični. Pretpostavljam da će ići tim tokom jer vidim u okruženju države koje su primljene u Evropsku uniju ili koje idu tim putem, već su na neki način precizirali u tom smeru. Kod nas toga još nema. Možda zamislite da kod nas mesna zajednica uopšte nema svoj budžet. Mesna zajednica nema svoju imovinu. Tako je zakonom definisano, nažalost. Nažalost je tako. Nama je lakše ako mesna zajednica ima budžet, ako oni raspolažu svojim sredstvima, onda mi imamo manje posla. Tako da očekujemo da zakonodavac Skupština Srbije, verovatno posle ovih poglavlja 23 i 24, krene sa tim zakonodavstvom u tom smeru i da kažem i nama olakša posao, da se mnogo ne bavimo time da li će izbori u nekoj mesnoj zajednici biti tada ili tada. Zakon piše, tako propisuje, tako se raspisuju izbori, tako se održava. Oni imaju budžet, oni imaju imovinu, oni imaju ljude koji rade. Radite posao, ljudi, sarađujte sa nama kako god vam odgovara. Samo da izdefinišemo, dakle, zbor građana u Pirotu, mesna zajednica, rasadnik će se održati kad? Održat će se, evo, ajde neka bude 15 dana, ako ne bude, onda tu sam, spreman sam da trpim i kritike. Pa nema razloga da... Nema razloga, ali nema. Kažem opet, još određene razgovore ćemo obaviti, još se dogovoriti i raspisati to, a ja pozivam sve strane, znači moja poruka je svima, ohladite glave, radite u interesu samog naselja, razvoj naselja će biti, zavisiti od tog rukovodstva, grad Pirot je spreman, kao i svake godine, da uvek nešto radi u naselju i da sarađuje, ali nam je potrebno dobro i kvalitetno rukovodstvo kako bismo mogli sve te ciljeve da što lakše, bolje i više uradimo. Eto, to je moja poruka.